Gdje si čovječe, šta radiš, kako se boriš na ovu zimu, hladno je? Jel se može preživjeti, je li? A? A dobro, malo se je nešto se malo i što kaže, dobije se neki dinarčić koliko da se preživi. Eto, vidiš, ima ljudi koji razumaju, koji shvataju situaciju. Gdje ti je brat? Gdje ti je? Kući je. Što nije došao on? Nema ga. Kaži mi, često dolaziš ovdje i boriš se. Kako dođeš? Možeš da platiš autobus? Teško? Teško. Kaži mi, ljudi imaju razumevanja uglavnom. Borba je velika. Ima li šta kući da se jede? Ima li brašna? Ima li ulja, šećera? Ima li namirnica? Može li šta da se pravi? Svega ima. Dobro, odlično. Imaš ti šta da kažeš? Kako se ti boriš? Dobro. Znači, dobro je. E, dobro je, super. Ništa onda, ajde, nastavi. Nastavi želnuti svako dobro i da danas prođeš dobro. Hoće li biti kakve muzike, hoće li biti kakve instrumenta, jel ima toga šta? Slabo sad, nema ništa. Nema svadbe, do nje svadbe, slabo. Ne prođe po. Eto, super, dobar si, super. Ajde, vidimo se, čujemo se. Hvala svim pratiocima koji ovo prate, neka vide šta se dešava i kako se dešava ovdje kod nas. Borba je, mora se samo preživjeti. Pozdrav svima, čujemo se, vidimo se, zdravo.